U težnji da se podstakne književno stvaralaštvo i ljubavna poezija, a u znak sećanja na Lenku Dunđerski, kojoj je po mnogima posvećena najlepša ljubavna pesma, Dom kulture u Srbobranu ustanovio je priznanje Lenkin prsten, koje se dodeljuje za najlepšu ljubavnu pesmu na srpskom jeziku objavljenu tokom godine. Prestižna književna nagrada za 2021. dodeljena je Srđanu Maleševiću iz Šida za pesmu Kad odeš. Prevashodno mi je to neka nagrada za 30 godina koliko se bavim pisanjem, to nisam ni razmišljao dok nije ta nagrada stigla, da u stvari možda čak i u ovo vreme, tamo negde pre 30 godina sam napisao prvu pesmu. Tako da je to potrefilo se da sam dobio baš u godini jubileja tako značajnu nagradu. Ponosan sam da kažem vezano zato što sam jedan od dobitnika, pogotovo kad pogledam koji su dobitnici bili pre mene, da su to sve velika imena, su najveći živi pisci trenutno naši srpski, tako da ne mogu da se još ni da se snađem da sam ušao u tu neku njihovu, tako znam, da sada njihovu priču, a sada možda i čak i moju priču. Značajno je i to što žiri nije onaj pravi žiri kada vi šaljete, i sami pravila konkursa nisu takva da vi šaljete pesme na konkursu. Jednostavno bavite se time što se bavite, a žiri je bio zadatak da prati kompletnu književnu produkciju i periodiku i nove knjige i sve ostalo, sve koje izađe između dve dodele te nagrade. Tako je to i podatak da je pesma napisana u Šidu, objavljena, oštampana u Crnoj Gori, u Podgorici, u njihovom podlisku kulturnom lista Dan, i neko je to video i eto, ušlo je bio u uži izbor. Malešević je jedan od istaknutijih pesnika šidske opštine. Prvu ljubavnu pesmu napisao je pre 30 godina kao mladi vojnik. Od tada su iz njegovog pera ponikli najlepši stihovi inspirisani ljubavlju i zavičajem. Do sada je objavio 3 knjige pesama, a u planu je nova zbirka. Trebao sam prošle godine da objavim knjigu i onda sam, ispostavit će se, mudro sačekao da mi se skupi još nekog materijala, jer dosta sam kritičan prema onom što pišem i ne želim da baš sve ono što napišem, a da nije, ne zadovoljava neke moje kriterijume, da bude objavljeno. A želim da knjiga ima neki obim, jer ja stvarno izdajem knjigu na 5-6 godina, nisam tako polodan autor da svake godine izdajem jednu i dve knjige. I baš zbog toga je dobro eto što će to objavljivanje sačekalo sledeću godinu, jer ne bi u toj knjizi bila ni ova pesma, a ne bi bila verovatno ni pesma koju sam dobio Bešenovsku povelju ove godine, isto jedno veliko književno priznanje, tako da još sigurno 10 pesama koje su nastale ove godine. Tako da mislim da sledeću godinu već na početku ću da pošaljem rukopis i da će negde polovinom godine da bude promocija te knjige, eto od 2014. već kad je izašlo zadnje, eto prošlo je dosta godina. Srđan Malešević Ogleta je nagrađen Bešenovačkom poveljom, a 2016. uručano mu je nagrada Apolon. Na stihove njegove poezije komponovano je nekoliko pesama. Svojim stvaralaštvom stekao je visoko uvažavanje poznatih srpskih pisaca, savremenika i ljubitelja lepe pisane reči, što ukazuje da je nagrada Lenkin prsten u pravim rukama.